popodne. Bilo je tačno 5 popodne. Dete je donelo beo pokrov u 5 popodne. Korpa sa krečom već spremljena u 5 popodne. Sve drugo bilo je smrt i samo smrt u 5 popodne. Vetar je odneo pahulje pamuka u 5 popodne. Rđa je sejala staklo i nikal u 5 popodne. Već se bori golub sa leopardom u 5 popodne. Jedno bedro rogom razmrskano u 5 popodne. Otpoče brujanje bordona u 5 popodne. Zvona arsenika i dima u 5 popodne. Na uglovima grupe čutanja u 5 popodne. A bik razigrana srca u 5 popodne. Kad snežni znoj stiže u 5 popodne. Kad se arena pokri jodom u 5 popodne. Smrt je položila jaja u rane u 5 popodne. U 5 popodne, tačno u 5 popodne. Mrtvački kopčeg sa točkovima je postelja. 5 je popodne. Kosti i flaute zvone mu ušima u 5 popodne. Bik je već rikao nad njegovim čelom u 5 popodne. Sobu je preplavila agonija u 5 popodne. Izdaleka već stiže gangrena u 5 popodne. Truba krinova kroz zelene prepone u 5 popodne. Rane su pekle kao sunca u 5 popodne. Gomila je razbijala prozore u 5 popodne. U 5 popodne, u jezivo 5 popodne. Na svim časovnicima bilo je 5 popodne. U senci predvečerja 5 popodne. Neću da je vidim. Reci mesecu da dođe. Jer neću da vidim krv Ignasijevu na pesku. Neću da je vidim. Mesec otvoren ceo. Konj mirnih oblaka i siva arena sna sa šibljem u krugu. Neću da je vidim. Sećanje mi gori. Javite jasminima u njihovoj maloj belini. Neću da je vidim. Krava starog sveta lizala je tužnim jezikom njušku pokrivenu krvlju prolivenom na areni, a bikovi iz Gisanda, skoro smrti, skoro kamen, rikali su kao dva veka sita da zemljom gaze. Ne, neću da je vidim. Stepenicama se penje Ignasio i nosi smrt na plećima. Tražio je svitanje, svitanja nije bilo. Tražio je svoj sigurni profil, ali san ga je pomeo. Tražio je svoje divno telo, a našao je otvorenu krv. Ne tražite da je vidim. Neću da osjetim njen mlaz što sve slabije šiba. Taj mlaz što žari sedišta i propinje se po somotu i koži žedne gomile. Ko to viče da se nagnem? Ne tražite mi da je vidim. Ni trepnuo nije okom kad rogove vide blizu. Ali su strašne majke podigle glave i pašnjacima vetar tajnih glasova jaukom je zvao nebeske bikove čuvare blede magle. U Sevilji nije bilo kneza njemu ravna, ni mača kao njegov što je, ni srca tako istinskog. Kao reka lavova njegova čudesna snaga i kao mermerni torzo ocrtavala se njegova prisebnost. Vazduh andaluzijskog Rima zlatio mu je glavu, na kojoj je osmeh bio smilje duha i uma. Kako je velik toreador na areni, kako je dobar gorštak u gori, kako je blag sa klasijem žita, kako je čvrst sa mamuzama, kako je nežan sa rosom, kako je sjajan na sajmovima, kako je neustrašiv sa posljednjim banderiljama tame. Ali već spava beskrajnim snom. Već mahovina i trava otvaraju sigurnim prstima cvet njegove lobanje. I njegova krv već peva.
peva po močvarama i gajevima, klizi po prosutim rogovima, posrće bez duše kroz maglu, spotiče se o hiljadu papaka kao larva taman tužan jezik da stvori baru agonije kraj zvezdanog Guadalquivira. O beli zide Španije, o crni biće boda, o čvrsta krvi Gnasijova, o slavuju njegovih vena. Ne, neću da vidim. Nema putira u koji bi stala, nema lastavica koje bi je popile, nema blistavog leda koji bi je ohladio, nema pesme ni potopa ljiljana, ni stakla da je srebrom pokriju. Ne, neću da je vidim. Kamen je čelo na kome jauču snovi, bez kribudeve vode iz zaleđenih čempresa. Kamen su pleća da se nosi vreme sa gorom suza, trakama i planetama. Video sam sive kiše kako jure talasima dižući nežne, izrešetane ruke da ih ne ulovi ispruženi kamen koji kida udove, a ne ubija krv. Jer kamen skuplja semenje i oblake, skelete ševa i kurjaka polutame, ali ne daje zvuka ni staklo ni oganj, već je arena, arena, arena bez ograde. Već leži na kamenu Ignasio Blagorodni. Sve je svršeno. I onda pogledajte mu lice. Smrt ga je pokrila bledim sumporom i stavila mu glavu tamnog minotaura. Sve je svršeno. Kiša mu ulazi u usta. Vazduh kao izbezumljen beži mu iz grudi, a ljubav, mokra od snežnih suza, grese na vrhovima pašnjaka. Šta kažu? Tišina u smradu počiva. Pred telom smo koje iščezava. Telo koje imalo jasan oblik slavuja puni se otvorima bez dna. Ko podiže pokrov? Nije istina što kažu. Ovde u kutu niko ne poje, niko ne plače, niti bode mamuzama, niti plaši zmije. Ovde hoću samo okrugle oči da vide ovo telo bez mogućeg pokoja. Ovde hoću ljude grubog glasa, ukrotitelje konja, gospodare reka, ljude čiji skeleti zvone i koji pevaju ustima punim sunca i kamenjara. Ovde hoću da ih vidim, pred kamenom, pred ovim telom pokidanih uzda. Hoću da mi pokažu izlaz za vojvodu vezanog smrću. Hoću da me nauče plaču, što je kao reka sa slatkom sumaglicom i dubokom obalom, da odnese Ignasijovo telo i da se izgubi neslušajući udvojeno disanje bikova, da se izgubi na okrugloj areni meseca, da se izgubi u noć bez pesme riba u belom šipragu zaleđenog dima. Ne dam da mu maramom pokriju lice, neka se navikne na smrt koju nosi. Idi, Ignasio, ne slušaj toplo rikanje, spavaj, leti, počivaj i more umire. Ne poznajete bik, ni smokva, ni konji, ni mravi tvoga doma. Ne poznajete dete, ni suton, jer si mrtav zauvek. Ne poznaju te pleća kamena, ni crna svila u kojoj se raspadaš.
ne poznajete ni tvoje nemo sećanje, jer si mrtav zauvek. Doći će jesen sa puževima, grožđe od magle i bregovi u grupama, ali niko neće hteti da ti pogleda u oči, jer si mrtav zauvek. Jer si mrtav zauvek, kao svi mrtvi na zemlji, svi mrtvi što su zaboravljeni sa gomilom uginulih pasa. Ne poznajete niko, ne, ali ja te opevam. Pevam za vremena koja će doći, tvoj profil i tvoju draž, zrelost tvog divnog znanja, tvoju glad za smrću i ukus njenih usta, tugu tvoje vesele hrabrosti. Proći će mnogo vremena dok se rodi, ako se rodi, Andalužanin tako sjajan, tako bogat avanturama. Opevam njegovu eleganciju jecanjem i sećanjem na tužni povetarac među...